Dobro večer. Hoćem da govorim sa svakom. Dobro večer. A vi ste? Idem s Berka. Iz Lakoćane. Gavrilo. Da, da. Dobro večer. Dobro večer. Hoćem da govorim sa gazdom. Ja sam gazda. Odlično. Čuo sam da prodaješ kuću, pa rekao, hajde ja prvi da ponudim. Za pare ne sekiraj ih. A, neko te je prevario, prijatelju. Ne prodajem ništa. A najmanje kuću, ako prodam kuću, gde ću ja doživim. Ti, Gavrilo Đurđević? Da, ja sam Gavrilo Đurđević. Pa vidim da ne grešam. Stigo glas. Gavrilo Đurđević, prodaješ pijac. Pa ide rekao ja, prvi da nudim cena. Koliko? Kažem, prijatelju, da te je neko prevario. Ne prodajem ništa. Jebre, kažem, prodaš, kupi. Za pare ne cekiraj ih. Prijatelju, pre svega ja tebe ne znam, prema tobe, Bog s tobom, s Bogom i doviđenje. Greši, pa šta zod, razmisli, drugi put cena će da bude pomalo. E, drugog puta neće biti, prijatelj. Biće, biće. Ha, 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 ha